Dva najveća imena regionalne trap scene, Igor Panić Noći i Mihajlo Verović Vojaž, za svoj prvi solistički koncert pripremili su revoluciju u svetu muzičke industrije. Poznati reperi stali su pred medije i otkrili kako se osjećaju povodom prvog solističkog koncerta, kao i šta su spremili svoji publici. Nije da imam tremu, čas mi je za ceca da bude večera, što će da bude nekako prijatelja, porodice i zeda ljudi. Brojne kolege su mi javno poslale poruke podrške, tako da i to nije opravdano, to ipak je za pevače radno radni dan. Krenula ova jesenja sezona, tako da... Pa meni je pred drago što se ovo dešava i... Hoće li biti mama? Hoće. To je vada najbitnije. Hoće, tako. Ja o tome ne predstavljam što vas zanima, ovo kolegio. Jesi popio nešto da se opusteš? Nisam, pa stigao sam pre 20 minuta. Ne sve da pretjeramo, ovdje... A jesi li malo provirio da vidiš koliko ljudi ima unutra? Nisam, čekam to da vidim kad izađem, kad mi dođe u nas. Da li se očekivao da će ti biti ovakva trema kao dođe ovaj nas? A nema mi neku tremu kao da neku trete da to što pogreši, to više nije kao euforija i odgovornost da sve što su sumirali da bude tačno tako. Vojaž je takođe bio veoma uzbuđen. Evo, odlično, spremali smo se puno za taj koncert, prošao je dan de i nadam se da će da bude sve kako treba i kako smo čekali. Nući je sa nama podelio da po prvi put ima tremu, a da li je isti osjećaj i kod njegovog kolege. Svi su tu u porodici, nema neko prijatelji, svi. Hoćemo li nakon kod upoznati da je ovaj kod? Ne. Ne bih šta ćemo naučiti ili je što? Ne, onda sam došao ovako drugarski da pričam sa vama. Ja ima ovde dlaku gdje ovaj kod je ovo, opa. Kako je moje? Ovaj, došao drugarski ovako počet da pričam s vama, ja učara se na nekako sam. Polako, ovo je jedan korak. Mnoge kolege pružile su im podršku i dali vetar u leđa. Ceca Ražnatović se pojavila u vrlo opuštenom izdanju, a nije skidala osmeh sa lica. Kako je već najavila dolazak, svi su ostali oduševljeni jer je došla da podrži mlade kolege. Pored Cece, Nuće i Vojaža došli su da slušaju Edita Radinović, Vuk Mob, ali i mnogi drugi. Yes, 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 yes